Zlatokosa i tri medveda. Nekada davno u šumi živelo su tri medveda. Tata medved, mama medved i beba medved. Svako od njih je imao svoju činiju. Tata svoju, mama svoju i beba svoju. Svako od njih je imao svoju stolicu. Tata svoju, mama svoju i beba svoju. Svako od njih je imao svoj krevet, tata svoj, mama svoj i beba svoj. Jednoga dana, tri medveda su spremili doručak i rešili da izađu malo napolje da prošetaju, dok im se doručak ne prohladi. U tom trenutku, dok su bili u šetnji, pored njihove kuće prolazila mala devojčica Zlatokosa. Provirila je kroz prozor i videla da nema nikoga u kući. Ušla je i ugledala na stolu činije sa hranom. Probala je iz najveće činije, tatine, ali joj se nije dopala, bila je previše slana. Probala je iz srednje činije, mamine, ali joj se ni to nije dopalo, bila je previše slatka. Zatim je probala iz najmanje i ta joj je bila taman. Uzela je i sve je pojela. Zatim je htjela malo da se odmori. Sela je u najveću tatinu stolicu, ali ona bila previše tvrda. Zatim je sela u srednju stolicu, maminu, ali ona je bila previše mekana. Zatim je sela u najmanju stolicu, bebinu, i ona je bila taman kako treba. Uzela je da se ljulja i polomila je. Zatim je otišla na sprat i legla je u najveći krevet. Tatin, ali je bio previše tvrd. Zatim je legla u srednji krevet, mamin, i on je bio previše mekan. Zatim je legla u najmanji krevet, bebin, i on je bio taman kako treba. Umorna od napornog dana, Zlatokosa je zaspala. Ubrzo su se vratila tri medveda iz šetnje i tata je pogledao u svoju činiju i rekao: Neko je jeo iz moje činije. Zatim je mama pogledala u svoju činiju i rekla: Neko je jeo iz moje činije. Zatim je i mali medved pogledao u svoju činiju i rekao: Neko je jeo iz moje činije i sve je pojeo. Zatim su otišli do njihovih stolica i pogledali. Tata je rekao: Neko je sedeo u mojoj stolici. Mama medved je pogledala u svoju stolicu i rekla: Neko je sedeo i na moje stolici. Beba medvedić je pogledao u svoju stolicu i rekao: Neko je sedeo u mojoj stolici i polomio je. Zatim su svo troje otišli na sprat i tata je došao do svog kreveta. Neko je spavao u mom krevetu. Mama je došla do svog kreveta. Neko je spavao i na mom krevetu. A mali medvedić je došao do svog kreveta. Neko je spavao u mom krevetu i još uvek spava. U tom trenutku Zlatokosa se probudila i ugledavši medvede, uplašila se i pobegla. I više se nikada nije vratila.